ove lude glave stavili ovaj šešir šta smo dobili? Dobili bismo jedan ludo, ali kome ću ja sad Meni? A to bi bila identifikacija šešir? Tako je. Ako bismo možda stavili ovako, onda bismo bili, jel? Kuvar. Ako bismo imali varjaču, ako bismo imali kipu. On bi bio slikar, pa naravno, on bi bio slikar. Da li biste vi htjeli da ostavite? Sad ću ja dalje da vam se predstavim svojom poezijom. Reci mi samo ko je od vas zaljubljen. Ja. Ovako, ja sam donao jednu čarobnu ružu. To je ruža koja u stvari odgovara da li neko laže ili pa sad pitam, recimo, da li je neko zaljubljen, on ruža, naravno, meni odgovara potpuno iskreno. Da li ste vi, gospodine, zaljubljeni? Da li ste vi zaljubljeni? Da, apsolutno da. Znate šta, nije lepo lagati ružu. Ružo moja! A da li ste vi zaljubljeni? Naravno, vidite. A da li ste vi, mlada damo, zaljubljeni? Pa naravno da ste zaljubljeni. Naravno. Molim vas, da li nam uču gitara, da? Jeste, da. Da li onda možemo da otpevamo jednu pesmu? Možemo, naravno. Uzmite vi gitaru i dajte mi recimo jedan Sveti dur. Ovo je priča o jednom Stevi, tada o Stevi, koji je imao jednu... Nije imao Jucu, on je kasnije imao Jucu, a Juca mu je dovde. Nego on je najprije imao jednu kuću, u stvari da. A onda je imao, a Juca je imala... Macu. A Maci je bila Juca dovde, onda je Stevi dovde, pa su Juca i Maca dovde, i na kraju je došlo... Mali Steva poznao jednu malu Jucu, Juca ima malu Macu, Steva malu Jucu. Mali Steva poznao jednu malu Jucu, Steva ima malu Trebala se nam ili još da kažem nešto? Da li još? Još! Dakle, ovako stoji stvar. Pitaću vas o kućnim ljubimcima, ali moram najpre voditelja da opomenem i moje prijatelje pesnike. U kućne ljubimce ne ubraja se bračni drug. Bračni drug se ne ubraja se... U kućne ljubimce se ne ubraja baka, deka... I šta se još ne Dakle, ko ima za kućnog ljubimca kuću? Ja. Divno srpsko ime za kućnog ljubimca ima Macu. Kako se zove vaša Maca? Srećko! Srećko, eto, zato ćemo da idemo u Evropu, pa preko Srećka, brate. I Žučka.
Ko za kućnog ljubimca ima gliste? Moj žučko. Moj žučko. Da. Sad ću da vam kažem, ja kad sam bio mali, ja sam za kućnog ljubimca, tačnije frižiderskog ljubimca, imao sam gliste. Ja kad sam bio mali, moj tata je čuvao gliste i to gdje ih je čuvao? To je bio Petar. Sad ja krenem, dođem pospan ujutru. Idem da uzem teglu džema. Otvaram frižider. Otvaram teglu. Ali još nisam otvorio. Ali uzimam parče hleba. Mama glist! Ono gliste! Gliste! I vi ne imate za kućne ljubimce gliste? Pa ste vi tu generacija, pa. Ko za kućne ljubimce ima aligatora? Ko za kućnog ljubimca ima lisicu? Evo sad ću ja da vam kažem. Supruga mog prijatelja Vlade, dođi. Supruga mog prijatelja Vlade ima lisicu i ona nosi ovdje lisicu. Ovo do brda, sa nekim napredan. Posluka pa mi radi. A ova priča o lisici koju ste vi svi otpevali malo pre. Izvinite, ja sam planirao da je otpevam pa sam... Evo, daj. Može. Ajmo. Radove se lisita, služi neko dana, leći je lisito nekoliko dana. Radove se lisita, služi neko dana, leći je lisito nekoliko dana. Grupe su zeliti,